Já jsem rodina od malena gluva. Gluva od malena. A posle kad sam punio 4,5 godine, to 5 godine, ja sam otišao u Nemačku i tamo da operišem za cochlear implant. Kad sam bila mala, ja sam mislila da čujem, a u stvari da bio vibracije. I prvi moji roditelji su mislili da čujem u nekom periodu, ali u stvari to bio vibracije od osjećanja, jer imam to osjećanje na glasovima od roditelja. Ali nikad nisam čula glas, niti nisam mogla da čujem ni od čega. I onda od 5 godina sam operisao cochlear implant u Hanover u Nemačkoj u februaru 1999. godine. Sećam se, sve sećam se i kad sam ušla i u salu operaciju, sve sećam se kako bio pre operacije, sećam se i posle operacije. Nisam niti osetila nikakav bol, niti bilo ništa, super su uradili operaciju i jedino malo mi boleo, samo što kad su skinali konce. Sad, kad su meni stavili aparat program, ja sam plakala. Odmah kad sam čula jedan zvuk, jer mene je to strah bilo. Ali u pozitivnom smislu, ja ne mogu ni da ovo zaboravim kad sam prvi put čula mamu i tatin glas. Kad su bili iza mene. Nisam niti časom, sam okrenula kao ko priča, pokušam da shvatim ko priča. A u stvari dobio mama prvo, pa on te tata. Ali nisu pričali, samo su rekli, da pogodim ko je bio mama, a to bio strah zvuk, jer prvi put čujem glas. Ja sve vreme krećem, okrećem, radujem se u zvuku, a nikako ne znam i ko priča, uvek sam bila kao novi svet, kao sam ušla u novom zvuk sveta, koje nikad nisam ikad čula pre 4 godine i čak nikakvu komunikaciju imala. Posle operacije, kad smo bili u Nemačkom nekom periodu i kad su nam preporučili da Atina je bio kao jedno mjesto za rehabilitaciju. I tako je bio mama i ja i tata. Prvo smo pokupili decu, pa onda smo otišli u Atinu. I tamo sam upoznala jednu, i čak dan danas, mi smo prijateljice, velike prijateljice. Ona je bila moj terapeut za cijel život. I ja sam s njom radila, ona se zove Marijana Kitsona. I ja sam s njom svaki dan po sat jedan, ali što vi govorite, jesu rehabilitovani, jesu jako bitna svaki dan po sat vremena, to jeste tačno. Ali nije dovoljno samo raditi samo sa terapeutom. Ja sam provala sa majkom 4 do 5 sati. Vežbanem u kući. Naprimjer, 3 sata u preko dana i prespavanje. Tako bio toliki vežbe sa majkom. Odmah posle škole, meni škola trajala od 8 ujutru do 4.30 posle podne. Baš dugo, skoro ceo dan škola. Pa sam odmah otišla kod terapeutom. I sa njom sam različite vežba. Isto sam radila i sa mamom u kući. Puno sam radila sa Isidorom, to je moja sestra. I ona isto puno reći pomogla. Jer ja nisam niti zna engleski u tom kompremu, ni čak srpski. I tako za ovih mjesec dana sam dosta naučila vokabularima. Pravilno se kaže, ali sve je bio, od početka polako sam pričala i vrlo sam bila tiha. I naravno nisam imala self-confident u pričanju. Jesam bila, ali imala sam u smislu strah u govoru. Imala sam tešku situaciju, jer kad se vidiš šta imam, uvijek se pitali šta je ovo. A meni bilo teško, ja čak na početku nisam znala ni reći što kažem, nisam znala ni da pričam. 2 godine je jako teško u stvari ulazak u društvenom, a mada ja nisam imala baš mnogo vremena druženjem. Ja sam došao sam do 4 u školi, imala sam naravno terapeut sat vremena, pa sam odmah radio sa majkom to ponoći.
bio je najteži u trećem i četvrtom razredu koliko su meni vređivali i taj period je sam umela lepo da pričam. Baš fluentu engleski i umela sam sve da pričam ceo rečenicu i kad kažem li I'm not deaf ili ja nisam gluva, ja sam sve vremena kad sam engleske pusti nemojte mene vređati kao ja čujem lepo pričam, ajmo da budemo drugačije, uvek bi htjeli su da mene napadaju kao što ja imam rusen glas. Što ja ne čujem, kao mislite da je smešno što imam na uvo i mislim svašta i rekli su kako sam debela i kako sam gluba, kako ne mogu da da nikad neću umeti. Uvijek su meni se slobodinama kao da nikad neću imati 5, mislim 8 plus, ovdje kao 5. Svi kaže nema da družiš jer ona nije deo društva, je ona gluva i oni meni izbacaju kada ne mogu ni sa kim da družim. A onda, posle tog perioda, ja sam od petog razreda srednjeg, mislim i na middle od semestra. Tad je bilo lepo druženje počelo. I kad sam došla u Srbiju, kad sam otišla u International School Belgrade u ISB u Senjaku, bila najteže, to je još gore od Atine, jer već imam društvo posle od petog razreda. Tad sam imala baš fine drugarnice. I dan danas smo u kontaktu. E sad, kad sam došla u Srbiju, kad sam imala 12,5 godina, došla sam u Srbiju u prvom srpskom. Nikad nisam na srpski, ja sam, oni su prvo mene učili popsovke, tako daš kako bi rečeno, ali nisam na baš ono da pričam, nisam učna na pamet, a zbog je bio sve u glavi samo engleski od prvog razreda do petog, ja da ne smem da mešam po jezikom tokom periodi, samo engleski kao da ne mešam po jezikama, jer sam hičak i ja plašim, zato sam svima natraj na engleskom sa mnom. I kada sam došla u International School, bio je jako neprijatno druženje i niti nisam imala nijednu drugaricu u Beogradu. A oni nisu možda nima prvi put što su mene vidjeli što imam sušni, nije sušni akuhren implant, može da ga živa deo aparat. Ja sam im rekla, ja čujem, oni svi mogu da mene zovu, ja odmah okrete, a meni se zna kao ti ne možeš da pričaš, kao ti ne možeš da čuješ, kao ti si ružna, sve nekativno da bi bila me protiv mene, da bi, kako bi rekla, da bi ja patila cijelo godine u Srbiji. I to bio najteži i još gore, moram da vam kažem, bio još gore nego u Atini iskustvo. Neprihvaćeni društvo, nema razumevanja. A u Srbiji je popudno drugačiji. Ja to i dan danas ne mogu da razumem. Ja sam normalna osoba, ja nisam, ne razumem šta sam ja drugčija od njih. Mislim, normalne lude. Ali uvek su rekli kao da sam različita i ja to ne vidim. Ja vidim kao, možda jesu što imam na uvo, ali sve ostalo smo isti. To je isto kad neko nosi naočare, ko ne može da vidi, to isti princip ga stavim. I uvijek sam ih rekla, zamislite kad neko nosi naočare. Ali kaže, to nije isto, a jesi isto, ja pokušavam to, kako, jesam emotivno dete, ali pokušavam da ne dozvolim da mene vređaju. I zato sam ja pokušavala što pre da završim gimnaziju, što ranije, što moguće. Maksimalno, ja sam završila samo do 11. razreda, nije do 3. razreda. I moji roditelji nisu dozvolili da idemo odmah u Ameriku ili u Engleskom, jer sam sa 16 godina. I tako jedina opcija da upisujem u Akademiju lepih umetnosti sa 16 godina i upisala sam slikarstvo i grafički dizajn. Opet, jesu bilo ok, ali nisam nikad bila u srpskom školovanju, srpskom sistemu, nekapiranjem, kako bi rekla, ali sam razumela šta ti mene tražiš. I, mislim, učila sam polako do maksimalno koliko ja mogu. I lepo, imala sam lepo komunikaciju sa profesorima, imali su razume
ima li su razumevani na mene. To je dobro. Ali šta je loše? Jeste opet društvo, jer ja sam sa privatne škole došla i sad sam ušla u normalnu školu, mislim normalnu, u srpsku, prvi pod srpskim okruženjem je ovdje bilo miksovano, ali su bili isto dosta Srbi, ali ko ću da kažem, bilo je international, kao različiti ti ljudi. I sad ovdje samo Srbe, različiti Srbe, ja nisam, oni se mene zezuli kako ja ne znam Srbiju mapu ili ne znam Srbiju istoriju. Dobro, velika stvar, mogu uvek naučiti, ali to je tako bio moj život, sam cijel život engleskoj školu, kako ja to mogu da... Mislim, mogu on nikada naučim, a uvek su meni zezuli kako ja ništa ne znam, kako sam glupa ili... I to mene pogodi, čak ni mi prijalo druženje i uvek su takmičali ko boli crta ili... Uvek su meni zezuli kao neka drugačija disability, ali ja... Ja se smijem, pošto to je smiješno jer su mnogo stariji od mene i ne mogu da shvatim kako to oni razmišljaju sa 18 ili 20 godina. Tako da mene napadaju na glupim stvari. Možda njima nije to glupo, a meni je nerealno što oni govore sa profesorima. Ima neko koje nema poštovanja, ima sam i loše iskustvo i par nekim profesorima. Jer oni ne žele da pomognu koji imaju probleme. Naprimjer, ja prvi put u srpskom sistemu, ja prvi put u srpskim školovanjem i prvi put srpskim okruženjem ili srpskim učenjem. I ja njima lepo pitam, nisam razumjela ili bilo što nekad, šta ti pričaš, kao šta ti mene, nemoj da smaraš ili takve stvari. I to mene pogodio jer ja... Oni su ipak profesori moraju makar nešto, nema veze što se desi koji su stranci, a vole Srbiju ili hoće da znaju srpski, ko će da im pomogne. Znaš, i zašto su u fakultetu ima profesorima posle da pomogne studenti da bi dobro radili, šta znam. Jeste, drugačiji sistem rade, zato sam bila više u američkom sistemu i zato mi je u glavi i zato ne mogu da shvatim i ne mogu da prihvatim rada u srpskom. Kao agresivni ili šta znam, neću sve da pomognu, kao sve mora sama ili... Jeste, dobro ću sve raditi sama, ali kad nešto se ne razume, uvek treba se pitati, uvek treba dobiti odgovor. Ja nisam htjela da nasem u treću godinu, nisam mogla jednostavno. I ja sam, kad sam puni dada 18 godine, ja sam rekla moje mami i tati, ja hoću Ameriku. Hoću da idem, da vratim u mom sistem koji sam ja izrazila u engleskom školovanju i ja smatram da ovo mesto za moj život i budućnost. I ja imam i grčko društvo i koji tamo žive, koji su išli sa mnom u školu u Atini i smatram da je najbolje mesto da iću u Ameriku. I tako sam rekla i tako sam ja uspela da uđem na najboljim fakultetom u celom Americi. To je School of Visual Arts. I taba je stvarno najbolje za mene. Nisam ni primetila da sam gluva. Nisam ni primetila da imam aparat. A uvek sam imala aparat, ali nisam ni primetila. Ovako smo pričali, niko ne može da vidi da li sam baš u situaciji. I to meni iznenaduje to najbolji život i najbolje okruženje i najboljim komunikacijom i čak Sve pozitivno, nemam nikakvu negativnu dešavanje ili dileme ili problema, ništa, to je bilo sve kao normalno. Kao to je normalno, kao oni čak znaju, dosta ljudi znaju da imam, kad dignem kosu naravno, znaju da imam aparat, ali svaki profesor mene pita kao, čekaj, ti imaš aparat, ja ne mogu da verujem da ti se mene sve prati, sve ti ok. I ja kažem, pa imam aparat, kako niste, nikad ne primećujem. I kažem, pa imam aparat, samo da vam objašnjam in case. A ako slučajno nisam najbolje čula slobodno, ja mogu da vas pitam, onda kažem, naravno, kao sve. Kao, no worries, kao, bez brige, mislim, bez brige, tu smo. Ali u stvari, ne treba ništa da mi ponavi. Od kad ti odjednom pitaš, sve ukapiram. Tako da,
imamo divnu komunikaciju, društvo je fenomenalno, prezadovoljna sam, ne mogu da kažem da nisam zadovoljna sa kojim ja družim, sa kojim kolegama imam i sa kojim profesorima i čak koji su profesori mogu i biti prijatelji. Mnogo sam se lako snašla i ja sam rekao, vidiš mama, tata, to je, to sam ja, to je mjesto za mene. Ja jesam jaka, a ja ne prihvatim da sam gluva, ali i sad prihvatam polako što sam rođena, ali sad ne prihvatam, lijepo što imam aparat, mogu lijepo, mislim stano, to je samo minuta, ne bi čuje, moram da menim baterije. A suštinski, ja možda više brinem oko okruženjem, ja sam imala loše memorije u Beogradu i onda ne mogu da kažem, znaš, ono, jer svi misle da sam ja drugčiji sveta, kad sam u Americi ne misli, tako da ja sam kao normalni society u Americi, ali na što je interesno, što sam vidjela na fakultetu, je što ima opcije koje ne čuju. Ima, ja sam vidjela par puta kad sam prolazila, nisam mogla da verujem da to može u faksu, to meni pozitivno ježila. To je pozitivno, mnogo mi se sviđa što to postoji, jer na faksu ima jedna žena. I čekaj, obično su žene koji su terapeuti, ali koji su sign language, ili koji pišu, ali ne zna sign language, koji su videla, koji ne zna i čak sign language, a pišu, a pomažu i ti čitaš pustima. Ali žena sve vreme ide na svakom predavanju, od jednog druga, na svakom predavanju i uvek sedi pored nego ne i tako radi. I to mene baš, kako kažem, to je velika stvar. Ja imam i druga, mnogo fin drug, on isto ima koherentni implant. Slučajno smo se upoznali u fakultetu, a potpuno drugačiji smer. Mi smo se upoznali u kafeteri i ona nas upozna i imamo dosta sličnosti osjećanja. Ja mislim, mi samo imamo emocionalno u smislu, a u stvari mi kažemo da mi nismo probleme. Mi nemamo problema. On je Amerikanac, on je rođen from the upper state of New York, Albany. Super funkcioni, nosi aparat 18 years, 18 godina. Super čuje. Razumemo mi, ja sam mislila da ja ne mogu da razumem ni. Ja mogu da razumem normalnim ljudima, ja se plašim da ću ipak razumeti i koji su glubi. Ja nikad nisam pričao su glubi, to je bio moj problem. A mnogo je interesno snalaziti se ovim stvarima. I kod neka, tako bio lep na kafeteri, ja i on pokušamo da ispitujemo dosta o koherentnom. Nije baš o koherentnom, samo a mi smo pričali i o životu kao koherentnom sveta, ali i u normalnog sveta, ali ga doći i Azijati sve i tako mi se šalimo. Mi se razumemo, ja ne mogu da vidim kod njega neke greške. Mnogo dobro ima isto terapeut. Radio do 18. godine i nije više radio i nije trebao i sad super funkcion i nema nikakva pomoćnik kao ja. I mi pričamo, kao, mi kažemo, pa možda mi mogli, možda se desi, možda treba nam zbog master da bi bili još bolji, da bi bili sigurni, da ne bi imali te strahu. Znači, ma jok, ne treba, kao, ne, sve možemo, kao mene. I čak sam naučio da se stvari od njega. Bolje biti naporno, bolje biti nešto novo i prolazi to iskustvo. Amerika je mjesto gdje prihvaćene različite stvari. Nije kao, zato što Amerika najviše disability zemlja i to svemu, nije samo gluva, kažem različiti i zato po dosta ljudi, they don't even care šta imaš u sebi. Oni gledaju samo kakve jesu. Da li si gluva, da li si debela, da li si, ali su deo društva. To je Amerika u stvari.